instrumenti, muziku nam dajte. A videco, dobro poslušajte. Kad ono bam, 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 šta se sad to čuje? Bam, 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 bubanj odjekuje. Na, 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 šta to sada svira? Na, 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 to je zvuk klavira. Tu, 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 šta sad tu trubi? Tu, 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 to je truba ljudi. Instrumenti, instrumenti, muziku nam dajte. A videco, dobro poslušajte. Instrumenti, instrumenti, muziku nam dajte. A videco, dobro poslušajte. Kad ono ni, ni, na, na, svaka žica fina.